Mislim, ljude mi moji, da je konačno došlo vrijeme da se malo isredi stari deo farme. Do sada smo sve radili na novom delu, a sada ćemo malo da sređujemo i stari deo farme. Tako da, ako želiš još balkanske farme, ne zaboravi obavezno da upališ like na ovaj klip, rokni to sve na dugme subscribe i uključi sve notifikacije, podruži brata. Također možeš da naručiš i moj merch, imaš prvi link u deskripciji, dostava ti je u cijeloj Evropi i naravno sve 100% pamuk, bato, nema brate kineskih sranja. Ja neću puno da dužim, familija moja, idemo mi na sam video. I evo nas, familijo, na našoj balkanskoj farmi, nastavimo dalje sa ovim brutalnim serijalom. Kao što sam rekao, u samom početku ovoga videa, danas nam je cilj da sredimo malo ovaj stari deo farme. Znači ovaj prvi prvcati, znači ono što smo na početku bukvalno imali, znači to ćemo sada da sredimo. Ovaj ovdje deo nećemo, zato što ovaj deo ovdje je povezan i sa kravama i sve. I jako lepo tu je ušuškano, znači onako taman je sve, tako da taj deo nećemo dirati. Ali ovaj ovdje deo realno ni ne koristimo, ovaj silos isto ne koristimo kad imamo onaj tamo. Ova vozila i ovo sve ćemo da sklonimo odavde, pa ćemo prebaciti negdje drugde. Tako da, Đolo, gdje nam je Audi, Đolo? A što me ne pitaš? Ko je odvezu Audi-a? Ja sam danas tek stigao s odmora, ja ne znam. Joj, nemoj mi te fore, pa ti si išao s Audi-a. Gdje sam išao? Gdje nam je Audi, čoveč? Pa da nije, Braus možda odvezu negdje Audi-a? Ja nemam pojma. Pojma nemam, vidim imamo para, tako da... Da, nema nam ovaj Audi-a, okej. Izgleda je Braus negdje odvezao auto. Ništa, ajde, izvršću ja onda ovog iguančeta. Pa ćemo onda kasnije tu parkirati i audiciju. Ali moramo da sklonimo sve ovo kako bismo mogli ono da srušimo. Također idem po traktoru i to. Ajde vidi brate kako nam je stanje sa životinjama, pa to da rešimo. Nikako, a? Aha, šta da se radi. Ne možeš, brate, mnogo imamo sada stvari, baš ono havarija puno. Tako da je zeznut situation. Moraš, brate, da se brineš i o svim živim ovim, znači, životinjama, kokoškama, svinjama, kravama, još sada i ona tamo štala, treba da se popuni svašta nešto, ma ljudi, znači, nenormalno koliko ima posla. Baš smo ono proširili, ja mislim, najviše nego ikada u ovim serijalima da smo proširili balkansku farmu, znači, bukvalno, ono, ne znam, brate. Baš mislim da ono više, ne znam ni šta bi mogli uradimo više. Op, op, op. Šta bi mogli više da poboljšamo, dajte neke savete, šta bi se mogli da kupimo i to sve. Da ima onako i ole smisla. Ajde ja dostavim ovo ovdje. Isto da mogu da srušim ovaj ovdje deo. Znači idemo u construction. I da vidimo sada kako ćemo. Znači ovo ovdje rušimo. Jel nemamo ništa unutra? Imamo ono grožđe, ali to ne možemo ni da izvučemo nikako. Tako da to je to. Sell. Yes. I ovaj ovdje deo ćemo da isto prodamo. Joj, nemamo. Evo je ostao nam trimer tamo. Gdje je trimer bio? Pa u onom delu gdje su garaže, valjda, nemam pojma. Gdje da stavim trimer, čovječ? Ajde malo pokosimo ovdje. Šta misliš? Pa muš? Aha, kako se to kosi lepo. Očistimo sve to, ljudi moji. Taman za novu garažicu. Tako. Dužu, lepo radi ovaj trimer, mogu ti reći. Šta je ovo neka rupa ovdje, ej. A, ovdje je bio onaj zakopan. Onaj zaklan, ja. A, onaj deda, šta je već. Boga pitaj. Pa znam da je gore, da je na farmi, da se vampirio. Ma, ne znam, brate, ima ga svuda, bre. Taj deda neki, brate, ono, vampir. Ako se sećate, ljudi, onog ugljotog dede što je bio iza garaža ovdje, to je taj. Mislim, tu je bio uparkiran, ne znam, uparkiran. Ovaj, tu je bio zakopan, mislim kao zakopan, ali nije bio zakopan. Razumiš? A ne može ovaj trimer da skloni ovo žbunje. Loš, loš trimer. Ali dobro, ajde. Pokosili smo koliko toliko ljudi. Evo, ovako do ovde mislim da je to okej. Malo i ovo ovde. Viš, moglo bi i ovde oko kuće ovo da očistimo isto. Da to onako malo izgleda lepše. Nije zaraslo to sve, razumeš? Tako. Vidite kako lepše odmah to izgleda. Mogli bismo i neki bazen, brate, da stavimo, a? Pa može, može. Malo da se fleksujemo komšijama. Šta vi ljudi mislite? U budućnosti neki bazenčić da stavimo ovdje. Možda i neki, ono, betonski da napravimo. Evo ga. Ostalo nam još malo ovdje, ali mislim da smo pokosili koliko god da smo mogli. Tako c. Ajde i ovo ovdje malo. A, kako sada čudno izgleda, brate, ovo ovdje bez onoga. Znači, baš mnogo čudno, a ljudi. To je to. Idemo da ostavimo ovo. A nemam pojma ni ja, ajde ostavit ćemo ga ovdje u ovu radionu. Prvo sam samo da ga ugasim. Tako.
da nam ne smeta. Evo ga, neka ga tu, odlično. A ajmo mi da sada napravimo novu garažu ovdje. E sad, malo se ja gledao šta bi se mogli tu da stavimo. Prvo sam teo onu istu hidrauličnu, ali pogledajte, mnogo mjesta se uzima, realno neće stati. Mislim, stala bi, ali problem je u tome što ima mnogo ovog betona sa strane, ima da uništi estetiku i sve. Tako da na kraju sam se predomislio i mislio sam ovo da stavimo. Jel vidite, to tačno, znači ovdje može da ide. I ono što je dobra stvar jeste što taman ulazi, znači da ne uništava ovu ogradu. I također će nam osloboditi malo prostora. Znači imat ćemo i ovdje malo više prostora, tako da to je, ja mislim, super, odlična onako stvar. A sad ćemo to i da postavimo, znači postavit ćemo ovako nešto otprilike. Da, mislim da je ovo okej. Samo da proverimo i sa ove strane. Ne vidim baš od ovog drveta. Da, to je okej. To je sasvim okej, tako da ajmo to da uradimo. To je ovako ovdje negdje. Ono što ne mogu da vidim iz ovog ugla. Evo ovako nešto. To je to. Odlično. Savršeno. Savršeno. Znači perfekcija. Perfekcija. Sad ćemo da stavimo i ovaj beton ovdje. Iza. A da mogli smo da sredimo i onu rupu, brate. Možda i ovo drvo ovdje da isečemo, da nam ne smeta to tu. Aj, sad ćemo to drvo da isečemo. A vidite sada kako to izgleda. Mnogo, mnogo lepše izgleda, brate, iskreno. Izgleda mnogo modernije. Totalno si moderna, mačko majke mi. Džone Kistan, ajde pali, brate, onu mašinu za piljevinu. Samo ključi je tamo, već je zakačena na Holanda i to. Da ja mogu da je iskoristim ovdje sa ovim drvetom. Aj. Jesi uključio? Ide, nas pakuje. Aj, samo je dovedi vamo ka meni. Da iskoristim ovo drvce kad sam već isekao. Takac. To je to. Ide drvce. Kada ga okrenemo. Ajde, ajde, samo lagano. Svako ja moram ovo da isečem u delove. Da mi koliko ćemo da dobijemo od ovoga? Da, možda dobijemo i tonu. Tonu. Sad ćemo da vidimo. Evo, samo od ovoga tona. Šta ti je, brat? Ima jedno 3 tone. I više. Ohoho. Malo više od 3 tone. Lep. Ne, gle, nije 3 tone, 2 tone, 998, ja ne mogu da verujem, malo je falilo. Ali dobro, kakva je godina, dobro je. E, zapravo ovo možemo već da vratimo sada tamo, ali ajde, nema veze, o tom potom idemo prvo da sredimo, znači ono. Moram da sklonim i panj, sam zaboravio da sklonim, ili sam sklonio panj, ne vidim panj, izgleda da sam sklonio. E, ali izgleda da kada sam postavio ovo, ona rupa se sredila, bomba. Bomba, bomba, odlično. Ma ja, i bijeli luk stavi, bret. Obavezno. Da, da. E, vidite sad kako to izgleda. Pa nema, brate, pa nema. Pa profesionalizam. Znate šta ćemo sada da napravimo? Pazite sad ovo. Znači, uzet ćemo ovo ovdje. Ovako. Napravimo, znači, putić ovoga. Sve do ovdje. Aha. Kako to sad lepo izgleda, bato. Da, da. I ovo isto. Znači, perfektno, brate. Perfektno. Pazite sad kako to izgleda. Mnogo, realno, mnogo, mnogo lepše nego prije. Aj, ajmo i ovo da isto sredimo. Možda da stavimo ovako nešto, čekaj. Stavit ćemo prvo travu. Da sklonimo, znači, ovo ovdje. Takoc. I onda ćemo samo da spojimo, znači, ovo sa vratima. Pfi, perfektno, brate. Mnogo lepše nego što je bilo. Sklonit ćemo, bar ću da probam. Da sklonim, znači, ovo žbunje. E, odlično. I ovu travu ljađu. Perfektno. To je to. Rešena priča, bet. Sada je to čisto, znači, par excellence. Gledajte sad kako to izgleda. Znači, ovaj ovdje deo je sada skroz čist. Možemo da spojimo, znači, ovaj ovdje deo sa ulazom za krave. Evo, ovako nešto. I to je to u principu. Da, to je to. Ovo je sve spojeno. Vidite kako to sad izgleda, imamo i tu za taj ulaz, imamo i vamo s ovim putem da se spoji, tako, to je to. Eventualno što možemo da uradimo jeste da popločimo, znači ovo, ajde mogli bismo i to da napravimo. Kad već, kad je bal, nek je maskembal, jel tako žele? Aha, ali izgleda da je ovo blato od mape i to ne može da se skloni. A dobro. Šta da se radi. Ali ovo što ljudi budemo mogli, to ćemo da sredimo. A ovdje ću da ostavim ovaj ovdje deo za neke biljke. Da onako to malo, da ne bude sve beton. Ako me razumete. Kako će ovo dobro da izglede. Baš, baš dobro. Baš ću morati ljudi jednom da pogledam ono od prve epizode. I da vidim, ono da uporedim prvu i posljednju. I da vidim koliko smo promjena i koliko smo svega napravili u serijalu. Mislim da ovo zaista izgleda brutalno. Pišite mi u komentarima vaše utiske. Meni se iskreno ovo mnogo, mnogo, mnogo sviđa. Moramo da zatvorimo ovamo vrata.
Uuu, da, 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 već to izgleda mnogo bolje. Jedno što me nervira je, da li ću ovo što moći da zatvorim? To je sad pitanje. Može, dobro je. A, ne da. Moramo ovako malo da povećamo. Evo ga, to je to. Da vidite, ovaj ovdje deo je od mape. Ovo blato i ovo sve. To ne znam da li možemo da sklonimo. Pošto onako malo ružno izgleda iskreno. Šta ti misliš, Đolo, može to da skloni? Pa ako ne može, to onda ne može, vjerojatno. Pa ja ću pokušati koliko god mogu ovo da rešim, ali mislim da ne može, da. Ne može. To je deo mape, ljudi. Nažalost. Ali ono što možemo jeste da ovo malo sredimo. Dodamo neko cvijeće tu. Ovako malo kao neko cvijeće. Malo ovo. Malo ovo. A malo ovo. Napravimo znači naizmenično kao. To je to. Baš lepo izgleda. To je to. Trebamo dodati i ovdje isto. Vidite kako nije popunjeno. To je to. S ove strane isto trebamo popuniti malo. To je to, odlično. Da bi još mogli da stavimo, možda... pa ne znam. Mislim da je to čak, ljudi. Jako lepo ovo i ovako izgleda. Imamo tu putić za kuću. Pa mislim u poređenju s onim, ovo je vrhunski sada. Možda neko drvce ovdje da stavimo. Neko malo manje, ne baš onako veliko. Možda neku palmu, ja ne znam ili ima neka palma. Mislim da nema. Imamo ova neka velika drva. Ova mi se sviđa. Ovo drvo mi se baš sviđa. Odlično. I možemo staviti i ovdje neko drvo. Pa neka vrba ili ovako nešto. Ovo mi se sviđa. Ali male. Pravi neko veće drvo. Ovo. To je to. I stavimo ovako neku žbunje tu. I neko cveće. I ovako tu travu. Odlično. To je to. Šta kaže Đolekistan, a? Dobro je. Da vidimo ovako je od ulaza. Ma da. O, sad već izgleda mnogo modernije. A šta radiš ti tamo? Šta otvaraš, zatvaraš? Bog te bazo, samo čujem. Zaglavio sam se, čudni. Zaglavio si se, jebote. Samo čujem one šarke. To, otvara pa zatvara, pa otvara pa zatvara. Bog te mazo. Pola sata otvaraš i zatvaraš. Reku, šta radiš, bog te mazo? Podmazujem. Ma, podmazat ću ja tebi. Ah. Kako je sad ovo milina, ljudi moji. Garaža, kakva priliči ovakoj farmi. Lep ulaz u kuću sa cvijećem. Koje nikada nećemo zalivati, ali nema veze. Jedno lepo drvce tu. Idem da odem gore vamo na terasu da vidim kako će izgleda. Pa da. Dođi vamo da vidiš. Mnogo bolje izgleda. Ovdje sedneš, uživaš neko pivce. I gledaš komšu tamo kako radi u njivije. Ma da. Uživaš i boli nas uvo. Baš lepo izgleda, ljudi. Pišite mi vaše utiske u komentarima. Znači, sređeno je sve sem ovoga. Jebiga, ne možemo to da sklonimo. Zašto je igra takva? Ali, mislim da smo napravili zaista lepu prišicu. Sada tu možemo dovesti ove druge strojeve i sve. Vidite sad kako to izgleda. I ovaj ovdje deo mi se baš sviđa isto sa drvetom. Baš lepo izgleda. Ajde da osim ovaj stroj za drva tamo što je bio. A tebi isto uključeno, neko traktor ti uključen, bret. Trošiš gorivo, a? Boli te uvo. Pa ima se, možeš. Ma da. Tim stavom više neće da se ima. Čini mi se da sada trenutačno ljudi mislim da imamo i više prostora čak za manevrisanje. A i dosta su i veće ove, da kažemo, ulazi i to. Ne moraš mnogo da se brineš ono da li će da staneš, da li će da uđe priključak ili ne. Nećemo morati da udaramo zidove ni ništa. Treba doterati i tiguanče. Al de, znači, bravo, ostavi Audija, boga pitaj, znači. Ne znam, ne bih znao. Evo, da ostavimo i našeg lepotana. Ma da, ovdje sada staju dva automobila. Ajde, ostavit ćemo ovako razmak da stane i ovaj drugi. Tako, to je to. Bomba. Ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da vam sviđa ova transformacija stare farme. Kao što sam rekao, pišite mi vaše utiske o ovome. I naravno, ostavite like, ostavite subscribe, uključite sve notifikacije, kupite merch. Ništa vas ne košta sem pare vrića. I to je bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu. Imate jedan veliki pozdrav!